Učenici Zaječarske gimnazije prvi put imaju priliku da budu u virtualnoj učionici. Tu su VR naočare i džojstici i avantura počinje. Sve je još novo i nepoznato. Moj zadatak danas je bio da pokažem kako funkcioniše VR headset, to jest headset za virtualnu realnost. I ja sam prvi put radio s tim headsetom, međutim, kroz taj prvi put sam i saznao kako funkcioniše zapravo i zapravo i zanimljivo. Mogao sam da dodirem četkice, da crtam po kanvasu, to jest po tabli, mogao sam da pišem, da kucam na ovako je bio jedan veliki prostor na kome sam mogao da kucam, da pretražujem po pretraživaču razne stvari. Ovo je veoma zanimljiva stvar, ima mnogo stvari da se uradi, može da se crta po tabli, da se kreće i da se obilazi mnogo toga unutar virtualne realnosti. Da je u Makers Labu budućnost počela, svedoči i 3D štampač. Sve što se zamisli, može i da se odštampa. Ovo je 3D štampač i funkcioniše tako što kroz ove cevčice kao prolazi plastika i koja se u ovom delu topi. I onda u suštini kako se pomera mašina ostavlja trag ta plastika i onda se hladi i prave se figure. I možemo da pravimo svoje figure, možemo da pravimo nakit, možemo da pravimo neke modele koje mogu da nam pomažu generalno u učenju, u matematici ili svejedno. Za sticanje praktičnih veština opremljena je radionica za obradu materijala i elektroniku. Osim za projektnu nastavu, poslužit će i kao osnova za one koji će se baviti tehničkim naukama. Ova radionica služi, ova soba konkretno, kao radionica koju bi imao svaki majstor u svojoj kući, samo što mi sada to imamo u svojoj školi, radi predmeta primenjene nauke 2. Ovaj prostor ovde veoma znači za nas, za ono što smo naučili na času, u teorijskom delu primenimo ovde u radionici. Zaječarska gimnazija prva je u Evropi koja je dobila priznanje STEM Expert Label, a profesor Mladen Šljivović, inače najbolji edukator Srbije i zvanje prvi naučni STEM ambasador, tako da je Makers Lab na pravoj adresi. Trenutno imamo jednu VR učionicu, imamo dva prilično jaka računara, imamo komplet alata za obradu drveta, bušilice, neke male testerice modelarske, ali imamo i komplet za Arduino. Od lemilice, lemne stanice do različitih kompleta za različite merenje, senzora itd. Imamo čak i ono što ja najviše volim, imamo društvene igre i onda možemo da naučimo klince ne samo da ono šta se uči u školi, ono gradivo ponavljanje, već malo tako da razvijemo i veštine i druženje. Očekujemo da će ovaj prostor značajno doprineti da se takve aktivnosti, istraživanja, stvaranja, realizacija projekata, timski rad i slično razvijaju baš ovde i na kraju da učenici mogu i da vide produkte i rezultate svog rada i da ih promovišu na pravi način. Ovde se oprema i klub nauke, pa će Zaječarska gimnazija uskoro biti petnica u malom.